Evo nas u našoj letnjoj bašti, u najlepšoj kancelariji. Već je veoma toplo, nisam sigurna koliko je stepeni, ali dosta je nekako drugačije nego što je bilo jutros u 7 kada je bilo prijatno. I onda naravno pitamo se kako se sa ovim temperaturama slaže i fizička aktivnost. Ali da to ne bi bila samo fizička aktivnost, nego da bude i lepo i korisno, ja ovog jutra razgovaram sa Urošem Todorovićem iz Tekvondo kluba Galeb. Dobro jutro. Uroše, vi ste skoro imali jednu obuku, odnosno kurs samoodbrane za žene. Kako je to prošlo i kakav je bio odziv? Pravo da vam kažem, prošlo je jako dobro. Odziv je bio sjajan. Između 40 i 50 devojaka se prijavilo za taj kurs. To je bio dvonedeljni kurs osnova samoodbrane, gde smo, ne možete vi za dve nedelje da savladate samoodbranu, ne znam kako, ali smo učili devojke, probali smo da im prenesemo način razmišljanja u tim situacijama, kakav bi bilo poželjno da imaju, pokušali smo da im prenesemo neku osnovu kako treba započeti svaku samoodbranu, gde udariti napadača, kako u suštini... Naročito što su ti napadači dosta jači od nas, devojaka. Pa jesu, i pravo da vam kažem, mi to na treningu stalno i ponavljamo, jer ne može, jako je lako, sad ja vas pipnem, vi se kao odbranite i mi smo naučili. Ne, nego uvek polazimo od toga da je napadač mnogo jači i zašto onda treba početi samoodbranu na određeni način, kako treba razmišljati. E šta je ono što je najvažnije da zapamtimo u trenutku, ako nas, ne daj Bože, neko napadne, pretpostavljam da prenosite i taj mindset, dakle šta je to što žene ne smiju da zaborave, jer verujem da sve odmah uhvati panika. Pa upravo to je i najteže, ali i najglavnije da se ta panika izbjegne, da mozak radi što jasnije i što čistije da bismo mogli lakše da se odbranimo. Jer kad se uspaničite, znate, desilo vam se nekad sigurno, desilo se meni, desilo se svakome, ne odreagujete na najbolji mogući način i onda mislim da je to broj jedan, da je to bar da taj kurs koji su uradile, da im da neko samopouzdanje da se ta panika u nezgodnom momentu smanji i da sabrano odreaguju na određenu situaciju. Evo, malo pre si me uhvatio za ruku. Hajde da, recimo, pokažemo kako bi to izgledalo kada nas neko bez naše volje tako uhvati. Naravno, znači mi smo malo pre razgovarali od običnog napada hvata za ruku. Kako bi se ti odbranila? Šta si mi rekla malo pre, a šta bi sad uradila? Ja bih se odbranila tako što bih lupila šamar i vrištala. E, o tome se i radi, što šamar jakog napadača koji je fizički jači od vas samo iznervira. Znači, taj udarac umjesto šamara mora ići negde gde njega zaista boli. Da li će to biti pesnica u bradu, da li će biti prst u oku? Dobro, može i prst u oku, dobro. Može, naravno, da li će biti udarac među noge? Toga se muškarci jako boje. Dobro. Nakon toga hvatite svoju ruku i jako, ne samo snagom ruku, nego i kukovima i ramenima, svime izlačite ruku i vraćate mi lakat u lice. Jel' okej? Ajde još jednom. Ajde još jednom. Znači ja sad šetam. Okej, i ja hoću da... Bravo. Bravo. Dobro. Svaka čast. Dobro, ne deluje teško, ali moram ovo sada da vežbam i da zapamtim. Ali smo sada u opuštenoj atmosferi i šalimo se, ali nije teško. Ali nije stvar, zapravo nije stvar za šalu. A kako se taj kurs samoodbrane razlikuje od klasičnog treninga tekvonda? Pa, interesantno pitanje. Ima razlike. Tekvondo je, naravno, borilačka veština i ima mnogo segmenata. Samoodbrana je jedan od segmenata tekvondoa. O tome se radi. Na ovom kursu je akcenat bio na toj samoodbrani. Znači, učili smo par tehnika udaranja, a danas je tekvondo i sport. Znate da je olimpijski sport, da su takmičenja vrlo ozbiljna, pa je akcenat neki na tome. Ali samoodbrana je jedan sastavni deo naše veštine, tako da ga izučavamo u treningu tekvondo. A da li je Milica na neki način, Milica Mandić, bila uključena u taj kurs? Pa ona je svakako bila tu kao jedno naše zaštitno lice, najveća zvezda našeg kluba ikada, naravno. Dolazila je da promoviše i to, ali konkretno na trenizima nije prisustovalo. Ima malo dete sada, pa... To znači da si ti držao kurs? Pa ja i kolege, da. Kakve su žene nakon te dve nedelje? Da li se nekako osposobe mentalno? Da li dobiju više samopouzdanja? Da li su te tukle? Znate, pa jesu me tukle. Cilj celog kursa je bio to. Zaista, ja vam kažem, ne može neko da se obuči u samoodbrani, da sad to bude baš tako kako je trener pokazao i da dođete u tu situaciju koju smo radili na treningu 10 puta, ne možete, to se radi godinama. To je prosto jedan proces, ozbiljna samoodbrana je proces dugačak.
Ja sam želao i klub uopšte da samo eto jednoj široj masi dama prikažemo taj način na koji treba razmišljati, to spuštanje panike i eto neke osnovne načine na koje mogu da se odbrane u nezgodnoj situaciji. Evo sad smo pokazali kako bi taj napad izgledao ovako spreda, ali ajde da zamislimo da se ja sada, na primjer, vraćam iz grada i da me neko napadne s leđa. Ajmo i to. Može? Može. Okej. Šta bih uradila? Pa ne znam, možda bih probala da šutnem. Okej, ti si mene dohvatila konkretno. A šta ako ja imam 2 metra i... Onda bih, ne znam, čučnula, ne, ništa ne bih uradila, okay. Vrištala, izvukla si sa koa. Izvukla si sa koa i bežala, najbolja ideja. Dobro, stvarno, sad ne šalim se, ja bih volio da to, da svi mogu da izbegnu tu situaciju pre nego što se desi. Izvukla si sa koja idi. Dobro. Ali kada ne možemo, okej, okay, moramo da se snađemo. Ovo što si uradila nogom prema mom nezgodnom mestu jeste idealno. Dobro, tako. Dobro. Okej, okay, super. Treba jako da probaš da me izbaciš iz ravnoteže na bilo koji način, pošto ovdje nemaš puno prostora za udarac. Dobro. Izbacuješ me jakim korakom, eksplozivnim jakim korakom izbacuješ me napred. Dobro. Ideš napred, bravo, da bi ja pošao za tobom. Dobro. Da ne budem više u svojoj ravnoteži. Dobro. I pokušaš da prebaciš ruku preko mojih obe. Znači ideš u polu, krug, bravo, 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 bravo. Odlično, dobro. Prihvati svojim da bi mi napravila polugu, digni jako. Dobro. Digneš jako, okej, okay, sad oslobodi ruku, možda ali udariš. Čekaj samo sekund. Mogu da te udarim ovako? Možeš opet, kolena među noge. Dobro. Sve gdje je slobodno. Ali stani, ali ako si ti sad mnogo viši napadač od mene, da li okay. I u tom ima slučaju? Ima način, naravno, kažem sam odbrana se izučava dugo. Uh-huh. Ja sam konkretno, vi i ja smo ovdje, pa pokazujemo šta biste na meni uradili. Kad bi bio viši, ima način na razlih, morate da dođete na kurs sljedeći. Ja ću svakako doći. I kada bi taj kurs mogao da bude? Pa znate šta, zavisi od gustog kalendara, zaista. Evo sad, glavni trener naš ide sa jednim takmičarom na olimpijske igre, to je prioritet trenutnog kluba posle ovih kurseva. Mi smo uz ovaj kurs imali smo jedan besplatan kurs za sve polaznike koji je trajao mjesec dana. To se sad završilo polako i sad je fokus na tim turnirima velikim koji slede, ali svakako smo zainteresovani za ovakve rade sa damama jer jako je pozitivna kritika došla poslije toga. Odlično. A kako vam je na 40 stepeni da trenirate, kako se borite sa tim? A, morate da trenirate, šta da radite? Raskladite prostor malo i klime i ne znam. I udri. I udri, pa mora. Super. Uroše, mnogo hvala što si došao, što si mi pokazao. Makar ova dva pokreta, nadam se da nisam bila težak polaznik, a znam posle. Da jesam. Posle ću ja ovo sve da vežbam na našem Marku, tako da Marko, molim te, ostani i dođi posle do bašte nešto samo da ti objasnim na kratko.